Evo nas u novom klipu. Znači, nastavljamo, sečemo drva, znači idemo gore da dovučemo neko drvo i da ga zatim, mislim, evo danas ćemo u ovom klipu samo da dovučemo. Da li ne možeš ovdje da izađeš? Idemo ovamo. I da zakačimo neko drvce, znači sa ovim da dovučemo. Samo ovdje mora da smanjim brzinu, pošto ne mogu da kontrolišem jednostavno traktor na ovoj brzini. Idemo sad. Čekaj samo ovo. Ovako. A vidimo šta mi tu da isječemo. Evo recimo ovo ovdje. Mada ono će samo da ode do dole. Šta fali, samo nisam kupio testere, to sam zaboravio. Evo ga. Idemo sad. Ajmo sa ove strane. Neće svako drvo baš dole da se seče. Jednostavno ne znam, nije tako je napravljena mapa. Evo ga. Ode drvce samo do dole. Uff. Dobro. Ovdje je višak. Može ovo. A vidi sad ovo. Ajde. Padaj. Ovo je modirana mapa, pa onda ima dosta grešaka, to niko nije ispravljao, koliko ja vidim. Zato ja ponekad malo mrzim te mape da snimam. Ma padni čoveče. Dobro, drvo nije čovjek, ali može da padne. E sad vidjet ćemo na koju će stranu, pošto sam se zasekao sa bukvalno svake strane. Evo ga. Bum, ode na Rakovicu, ljudi moji. Jao. Gdje mi je Rakovica? Ode Rakovica skroz dole. Ovdje je drvo preko Rakovice. Idemo opet gore.
E sad vidimo šta možemo odavde da uradimo. Znači, nema teorije da ga izvučem od uzdola, morat ću da ga presečem na pola. Evo, na primjer, ovde. Ja sad lepo ovo da uhvatim. Da spustim malo brzinu i da krenemo polako. E sad, ovde nekako kad bi mogao da siđem. Uhuhuhuhu. Evo ga. A ja da oborim i ovo drvce ovde. Ili nekak, nekak, ajde. Neću. Idemo dalje. Znači može sa, i sa ove strane da se dođe tamo do onog gde sam sekao. Evo ovdje ćemo mi, pošto imamo ovamo neko kamenje. Uf, za malo da odem u ovu rupu. Da vidimo ovdje šta nam je još ostalo. Radi ovo da izvučemo, da vidimo šta imamo tu. Opala.
Dobro, kad sam te zaglavio. Ja, ne, zaglavili smo Rakovicu. Evo ga, konačno. Evo sad ćemo da probamo ovo da izvučemo. Ajde, prebaci se, jebote. Svašta. Ej, sve sam znao da može se desiti, ali ovo još nisam. I male muke, znači šuma. Dobro, ovo je već sišlo dole. Sada vidimo šta je sa Rakovicom. Rakovica se izgleda zaglavila, evo, zaglavili smo je. Ah, jao. Evo sada dovučemo. Evo sad ću ja da probam da siđem odmah ovdje. Uf. Ovdje ima one žile. Samo sklonimo ove grane. Nećemo sada da tovarimo na prikolicu ništa. To sve mora da čekate sljedeći klip. Sad samo, znači, vučemo. Odakle ovo, majko mu? Šta je, bro? Sad ćemo mi to. Nešiše. Tako. Sada idemo
Opet smo se zaglavili nove žile. Idemo sad ovde. Ajde. Ostalo mi drugo. Ja. Nećeš, a? Pa dobro. Evo sad i ovo ovde. Imamo još ovdje malo. A da li neće da izađe od ove... Kako se zove? Od ovog korenja kao drveta, šta je ovo, nemam pojma ovdje. Ovdje mi smeta ovo. Op, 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 op. Op, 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 op. Ma bre, nećeš ti mene da zajebavaš, malo pre mi traktor diraš, sam mi diraš drvo. Pa nećeš. Pa nećeš. Sad ću ja tebe da presječem. Gle, pada na ovu stranu. E?
Ma kako me ove grane nerviraju, to nije moguće. Dao sam se opet zaglavio. Aj sad. Beži tamo. Ah, tebe ćemo mi posle da natovarimo. Stavimo samo tu traktor i gotovo. Posekli smo pola šume. Evo, još jedno drvce. Evo da ga očistimo malo. Ma bre, seči bre ove grane bre, gde su? Da vidimo što imamo još gore. Da li ima nešto uopšte. Isečeno. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, like, share, subscribe. Subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu, pišite šta da radimo. Mislim, vjerojatno tovarimo novu malu prikolicu. Ova drvca. To je bilo to, vidimo se. Pozdrav!